ta donacija nije vezana za projekat modernizacije škola. Dobili smo 55 računara od Ministarstva prosvete, tačnije od sektora za digitalizaciju u prosvete. 55 računara, 55 monitora, prateću opremu, tastature, miševi, sve što uz to ide. Iz prethodnog tendera mi smo dobili 47 računara, znači mi smo za mesec dana dobili 102 nova računara u školi. Grad finansira video bimove sa sredstvima od milion dinara, tako da ćemo u svakoj učionici imati računar, video bim, naša sva predavanja su na Moodle platformi. Tako da sve to ide u jednom pozitivnom smeru. Takođe, šta je još bitno, mi ćemo raspisati tender za kupovinu novog automobila, koji će podići kvalitet nastave na predmetima saobraćajne struke. Sredstva je doniralo Ministarstvo pravde. Znači, mi se trudimo na sve strane da opremamo školu i nemamo sa tim problema, jer nas Ministarstvo pravde, a i grad prepoznaje kao instituciju u kojoj ta oprema može da se implementira. Dokazali smo se više puta i na takmičenjima i na ovim radovima. I to je razlog zato što je tehnička škola sve popularnija. Nažalost, broj učenika u gradu se smanjuje. To je evidentan problem koji pogađa druge škole, indirektno može da pogodi i nas. Roditelji su to prepoznali, bez obzira što se smanjuje broj đaka, broj želja prema tehničkoj školi raste. Tako da mi sa te strane nemamo nikakvih problema. Tehnička škola je među najboljima, ako ne i najbolja tehnička škola u okrugu sigurno, a i verujem u Srbiji. Mi smo oštećeni što nemamo takmičenje, ova klasična iz elektrotehnike, elektronike, gde osvajamo tradicionalno prva mesta. Sve to ide u dobrom smeru, mi imamo dalje planove za opremanje. Moji neki dalji planovi su vezani za veštačku inteligenciju. Sve više fabrika savremenih koriste veštačku inteligenciju, sve mašine su međusobno povezane. Ako jedna mašina pravi neku grešku, automatski je obaveštena mašina pre toga koja se koriguje. Tako da planiramo da idemo u tom smeru, nabavka dalje opreme, edukacija kadra. I to su neki naši ambiciozni planovi koje ćemo ostvariti. Imamo izuzetno dobar kadar, imamo podršku ministarstva koje je prepoznalo nas kao najbolju školu u Srbiji i koje nam jako pomaže. Pomaže i grad, preko projekta se takođe opremamo i u ovim teškim uslovima funkcionišemo, da kažem, fantastično.